Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361. Pozivni za Beograd 011. Snaganaroda.net. Radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine, slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. 1, 2, 3, 4, 5, da me vidi ceo svet, kolo kako igram ja, da se trese. Evo nas narode. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se, može se. Kanalitičari. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se, može se. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. 1, 2, 3, 4, Snaganaroda.net. Radio koji sluša vas. da se trese zemlja sva. Poštovani slušalci, dobar dan. Slušate radio Snaga naroda. Ovo je naše vreme, a mi smo vaši kanalitičari. Međutim, nisu samo kanalitičari. Danas imamo sve što je u ovom terminu, to su kanalitičari. Sve, jel? Znači, nećemo dodajemo tajnu. Nećemo dodajemo tajnu. Evo, naši slušalci nisu poranili u 5. Mi smo se bojali da će oni da poslušaju savete neke, pa će da krene to opšta pomama, da svi ustaju u 5, pa bismo onda i mi morali da se vraćamo u 5. Ovako, evo, Skype snaga.naroda2, to je Skype adresa, telefon za uključivanja 3615 361 011. Ako niste uzeli olovku, da ponovimo. Dobro, možeš. Evo, uzmite olovku šake Polako. I pišite polako 3615 361, pozivni za Beograd 011. Današnjeg gosta Nemojte još goste, samo nećemo da kažemo. predstavljati današnjeg gosta nemojte specijalno. menjati navike što se tiče ustajanja, nemojte još menjati navike do našeg signala. Mi ćemo vam reći kada ustajete. Pustite vi šta to. Da li u 3:05, da li u 4 ujutru, u 5. Za sad je važno da ste vi ustali do 10. Do 10. Kad kreću vaši taman u 15 kanalitičari. do 10, pristavite kaficu. Mislim, posle, ko radi, nek ide posle na posao, šta? Ako malo kasni, neka skrati za toliko, da. Normalno. Da, ali, kažem, naše gosta nećemo specijalno predstavljati, jer mi kanalitičari smo, pa smo morali da se snađemo, znaš. Jer kad bismo mi krenuli da ga predstavljamo, ne bi došlo do reči. Da. Mi ipak imamo ograničen rok trajanja emisije. Pa dobro, I onda sad je. kreneš redom šta je sve Dejan Pataković radi u svojoj karijeri, kako je i ode nam, isture nam vreme. Omače se tebi. Omače se. Dobar dan, Dejane. Dobar dan. Lepo vam je ovde. Čovjek se Lepo. osjeća kao u onom kanalu od Beograda do Soluna što smo pravili. još nismo ni odustali, ja se nadam tako. A zato su i tu kanalitičari. Mi ovde plovimo bezbedno, za razliku od onog, nema nasukavanja. Nema, a ovdje smo ušuškani. Ušuškani smo sa svih strana. Bezbedni. Da, vidim, to je vrlo lepo. Dobro, sad možemo da poskidamo fantomke, pošto smo predstavili gosta, mislim, nema svrhe. A i na radiju. Meni je onako tesna malo.
Ne odgovara mi. Ne, moram A nama da su- zamenim. Da, u ovom Army Shopu su nam rekli da je to univerzalna veličina. Ne znam, ja idem večeras u Savamalu da probam da zamenim ako naiđe neko Ima od tamo, onih. da. A oni su verovatno univerzalnu pravili prema onom malom, zato jesu ima nešto. Svi Da, se sve. žale naši gosti da im je tesno. A misliš da je on bio mera? Pa ne znam, Pa naš ne, je. Pa možda i bio i veliki A mera. Dejan je ko zna. visok čovek, krupan čovek. Ne, pa ne može. Možda je mera i veliki. Pa možda i veliko. Mada Putin ima ovog Medvedeva, a Vučić ima malog. Pa jeste. Da. To je taj paralitet. Tako je. Kad reče ti Vučić, je li završeno to sa formiranjem vlade, molim te? Ma vidi? kako je završeno kad nam čovek uteko? Gde nam uteče? Uteče nama, kanalitičarima, da neko pobegne, pa nema to. Vidi. Mislim, I ostavi pisanje... ostavi pisanje ekspozea sve i ode u Moskvu, kaže nešto hitno moram da skoknem. A šta će Samo ovi nam što se očekuju odavde da ih javio. pozove? Pa ne može, oni čekaju, neka čeka ceca, kaže Vučić. Neka čeka, znači. I onda je on pravo... Vidim, pročito... Je li vas to Dejane malo zbunilo? Pa jeste, evo i Novak nešto, Nije mu jasno šta je. pa igra sve slabije, Pa da. ali dobro, vratit će se na vreme. Vratit će se on sad. Za Nadala, jer on taman. brine sad. Jeste. I rekao, kad je Novak izgubio od Marija, rekao je, Nola, ti si ostao naš najbolji. Tako Da, da, utešio. I pored tog poraza, je li tako? Jeste, tako da je Novak prebrinuo sve brige. Pa da, on je njemu rekao, nisi ti ja, pa da uvek pobeđuješ. Jeste, tako je. Ti si najbolji, ali Tako je. nisi ja, izvini. Da. Šta je to? Međutim, prošli put je ono od premijera Medvedeva, mi smo morali to da malo kanaliziramo, da vidimo Da, otkud moramo. on u Moskvi odjednom nenajavljeno, mislim, ono. Nego on je prošli put dobio onaj pametni telefon i mi smo se taman ponadali da će konačno moći nešto pametno se čuje u vladi, kad ono zazvoni, zna. Da, kad zazvoni telefon da se čuje... Sad je on prešao sa te pametne na ove borbene. I zato je on morao ponovo da ode u... Da. I sad je saopštio da će da formira borbenu Borbenu vladu, tako da je prvi reagovao, čuo sam Dačić. On je najborbeniji. Pa ne, on se istog časa ispisao sa onog kursa engleskog, šta će mu, i upisao je jiu-jitsu, judo, aikido, kickboks Sve i to. taekwondo, da i onda ima ipak šanse. Može on to. Tako da ulazi s velikim šansama. No, on ne bira sredstva. Ne. Da. Ni sredstva, A ni šta naše. će Ružić? Pa Ružić, njemu ne cvetaju ružići baš Ne. u ovom trenutku, ali Ne, Ružić on će je- sa Zoranom, vidim, da nastavi Da. svoje pregovore. A Zorana je iznenadila, sad je premijer rekao da ne mogu isti ljudi da rade i u vladi i u stranci. Ne može isti i kaže da on ima svoje mlade lavove koje sad forsira u stranci i Zorana je to odmah podržala i rekla, pa normalno, kaže, ne može jedan čovjek da ozbiljno radi, kaže, na 2 mesta. Sad na 222 može, Na verovatno. 222 može, da. Ali na 2 jako I drugo, teško. jedno je čovek, ona je žena, to je drugo. Pa jeste. To ne važi. Tako da Zorana izgleda već se pomirila da u stranci neće više biti tako. Ali mi je i taj termin lavovi, otkud nama lavovi? Mi smo ovo je Srbija, kakvi lavovi? Pa zašto brzo Da neko... nismo sokolovi ili tako nešto? Pa mislim. ne, neko brzo rikne, pa onda valjda lav je zgodan, To je da. zbog toga, da. Ili Babić, evo Babiću su obećali da će biti ministar, a vidimo on po gradu odlepljuje plakate od predizborne kampanje. Da, Tako nešto ga je razočaralo. Nešto, da, tako da i on jedan od lavova. Da, on je taj lav, što Ima odlepljuje. dosta razočaranih Dejane posle ovih izbora. Dosta razočaranih ovih sa 5 nešto i tako to. Pa ja mislim da su ti s 5 nešto srećniji od ovog ovog što je što imaju- dobio 50%. Da. Ali tako se nešto namestilo. Jer tako Mi je smo- bila slamka da se uhvatiš. Pa i mi smo zadovoljni s malim, eto. Pa evo i premijer je zadovoljan s gradonačelnikom, Pa da, šta? sa malim, zadovoljan i on. Sad se kaže da je Vučić otišao u Moskvu zbog lekarskog pregleda. Jer to su oni morali su nekako da opravdaju, pošto se ova Milićka baš uzbudila, kako joj je umako. Kaže, šta on ima tajnu da se sastaje sa Vučićem, kaže Milićka. I onda su oni morali da izmisle neki razlog, znaš, kao njemu je tamo izabrani lekar u Moskvi, premijeru. Sad možete misliti, on bira lekara po Moskvi, a mi se lečimo kod ovih naših, Lekara. Ovi koji idu u inostranstvo. ovi koji beže u inostranstvo, što ne pobegne, ti ideš, znaš, meni 3 izabrana lekara s Brisela već. Dobro, sad izgleda i pacijenti beže. Sad će i pacijenti, evo, počelo je. Jel ti veruješ, Jasmina, našim lekarima ovde u Beogradu? Ja im verujem sve. I misliš da su ovde ostali dobri lekari ili oni Po duši, se osipaju misliš? po svetu? Po duši ili po stručnosti? Po stručnosti me Po interesuje. stručnosti jesu, oni su, znaš, stručni su.
Ali ipak ima onih Pa to, koji znaš, ne veruju. nekim lekarima ne idu ti jezici, znaš, i onda oni ne mogu da odu, kako će. Da. Tamo na srpskom da lečiš nekog. A i Pričaš mu- ovde, da, i ovde tim zdravstvenim reformama više ti ne treba ni zdravstvena knjižica, kad dovoljno devizna knjižica, kad došlo do Devizna doktora knjižica. Da, i malo onda je se olakšana sve si situacija. rešio, Da. sve. Da. Mnogo je lakše ovde da A se leči. devize ne moraš da produžaš, ono da produžiš Da overavaš osiguranje, devize. da overiš sve. Sve je to. Nije sve u devizama, nešto i u dinarima, a moja deviza je uvek bila učiti, samo učiti i zato sam, I ti si naučio da treba da se lečiš u Moskvi. pa normalno. A mi što nismo učili, mi ćemo da se lečimo, mi smo loši mi đaci. ćemo u domu zdravlja. U domu zdravlja, pa čekaš red, I to na Zvezdari gde kaže u WC možeš da uzmeš, da uđeš samo ako pokažeš ličnu kartu. ličnu kartu. Tako je malo i pacijentima život Da. sve teži. Da, strašno. Strašno, jer znaš, tamo ima onaj tečni sapun. Da. Sad može misli se neko oblizneš. uzme onu rolnu papira. Yes. Mislim, i uđe u toalet i još koristi rolnu papira, to ne može. Možeš ličnu kartu, pa onda metraža se izmeri posle toga, da koliko Tako si je, ti tako odvadio, Pa da vratiš. pa da vratiš sledeći put kad dođeš. Ali to samo ako nemaš deviznu. Ja mislim da oni imaju neke VIP toalete. Ne, ovi devizni imaju povlastice. Pa imaju oni povlastice, da. Da, oni ulaze. On može i u lekarov toalet da ode. Može, pa da. I može preko reda da uđe. Možda ostane koliko hoće. I sve zavisi, ne zavisimo od trpnog stanja ispred. Da. Nema tu trpno stanja. Da, znaš, pa ti to ti devizni, kažem, pa imaš da li trpno možda stanje. istrpiš, da li Ma može... nema, znaš. I sad, znaš, kad Milićka sad čuje šta je Putin rekao Vučiću. Putin je rekao Vučiću, dajte šansu prijateljima Rusije u vladi. On utiče na njega kako će on da klepa vladu. Kaže, i ovo ima definitivno, kaže, da pošandrca. I sad ne znam koji je to prijatelj, to je jedino Čedu da sa Čedom da reši. Pa ne znam, Čeda je zbunio I narod jer je rekao da on neće da bude ministar čak ako dobiju mesto, nego će, kaže, da iz svoje stranke isforsira našu Nicole Kidman. Što znači da Nataša Mićić je njegov kandidat. To ona s torbom, što ima tačnicu. Pa ono što izlazi iz auta pa je svi slikaju, da. A, to je to. Da, Znači, to je ono to je lobiranje u stvari za tu Tako je rekao gospođicu Čeda, ili gospođu. da njemu nije stalo do ministarskog mandata. Uopšte mu nije stalo. On će Natašu da isforsira. Pa Ima zato on što svoju čauru sad, ČBČ, Pa jest. što bi on Pa da, od svog neće. satelita odvajao sad. Jel? Tako je. Ali dobro, Čeda, kažu, više voli Ruse nego da ustaju u 5 ujutru. Da. Zbog toga on odmah, onaj gurno ženska može da, njoj nije problem. Ja. A on ne može, onda ustaje u 5 ujutru, to je malo nezgodno, znaš. Opasan je ovaj premijer. Znaš kako on ima odmah prirodnu selekciju udario. Da, tako je. A tako dobro, je. koliko će ostati premijer u Rusiji? Kako ćemo mi da funkcionišemo bez njega? Pa Pa došao valjda je. se vraćati već. Došao je on. Jeste. To bilo ono Zini, kaže a, on rekao a, i rekao nije ti ništa. Kaže ja, Izabrani kaže lekar kaže da ja, mu kaže Dudu, otpusnu pa da. list. Kaži Ruse, Kaži vladu. Ruse. Da, Znaš, bome. kaže koga ćeš u vladu, on rekao. I tako, popravili ga, kažu. Jeste. On je osetio neki kvar u njemu i on je morao da ide na remont. I sad on normalno Sad će nastavlja onda- sad ćemo najnormalnije tek da vidimo piše, šta je normalno. završava radove. Završava radove, dopisuje ono. Jer on je negde zapeo, znaš, promašio je temu u tom ekspozeu i više nije mogao to sam da razreši. To mu je nanelo neke boljke. Da. I onda je otišao da se to reši. Mislim, a ovi u kasarni ga čekaju, u Nišu. U Nišu, ja. Oni su sve pripremili, Aha, Knjaz da. Mihajlo je kasarna. Da. I oni kažu da će biti, tu će biti privremeno sedište vlade, onako kako je. Pa da se uštedi, da kaže, da Sve ne zbog troše troškova, sve. na hotel, Da. bit će u kasarni. To će biti, kažu, neka asketska vlada, baš. Jeste. Idu, kaže, Ne peš. borbena, nego ipak asketska. Ne može jedno i drugo, ne može Ne ti može. gladan da se Ne boriš. može Dačić da bude dobro, malo beže borben oni- da ustaje u 5 Da ujutru. ustaje u 5 ujutro, nije Mislim ni ja izašao. da je to ima i nešto drugo, jer počinju radovi i Slavije, sad rekonstrukcija trga, tako da hoće i da zaobiđu tu gužvu, da ne bi Da. došlo do takozvanih čepova. Da. Pa dobro, Špic sad je još, čepova. neće još da počne rekonstrukcija. Pa sad ja sad sam čuo treba za nekoliko Tucovića. dana da premestimo prvo. Pa ne, samo Tucovića da premeste i tu će biti fontana Da. i tu će ljudi moći da dolaze, ubacuju sitne pare, krupnije onako nemaju, Samo kao da u nam uzme fontanu pare. želja, pa da. Tako A još ovo je- jedan način da se u budžet malo... Da, i nema više onda predlozi zakona, pa procedura, samo ubaciš novčić i sve A ti se fontana nema dno, ubaciš dino, ono propadne samo. A ovo je Ko zna gde ispliva to. šesta sahrana Tucovića, pomeranje, tako? Da, Tucovići su uvek imali tužnu sudbinu. Tužne sudbine, da. Jasmina je zaključila pre neki dan, lepo je zaključila da
kaže, spomenik, on će biti sahranjen u aleji Velikana sad. Da, to već. A spomenik ide preko puta Narodne banke. Narodne banke. A on se uvek borio protiv svega toga, a ovo ispade sad spomenik preko puta. Kao da su mu se osvetili. Da, Strašno. život je čudo. Sedi i gledaj šta nam se radi. I ostaće tamo fontanica, što kažeš, 3 želje i zamisliš I još da ga nazovu onako po makedonskom, sokačite na Dimitrije. kačete na Čukadžija, kako su Dimitrije. ga zvali Makedonci, i onda je ona komendija definitivna. Sine Mitre. A šta misliš o tim rekonstrukcijama, Dejane, o Slavije? Hoće li to biti sasvim nešto drugo, da li će to, ili će to biti samo ono, eto, mučite se jedno 5-6 meseci, dok možda će i duže to trajati, jer to nije naivno uopšte. A znaš šta, meni je jako se prijatno osjetim i raspoložen kad menadžer gradski Goran Vezić kaže mi ulepšavamo Beograd. To je toliko jedan lep izraz da sam došao do zaključka da ga molim Da sveću, molim vas, nemojte više da ulepšavate. Pazi, kod Knez Mihajlove se nalazi ulica Zmajovina. Da. Zmajova to je onaj pisac, mislim, nije Zmajo Šipovaj koji je sad popularniji. Tu je razvaljena neka, ja mislim, mesecima stoji razvaljotina ispred one pošte, nigde radnika, to stoji tako, ja ne znam, to je neki specijalan vid ulepšavanja, što ružnije to. A to zato što to mora prvo lepo da se propere, znaš. Pa možda, kiše tako kad padnu. Da, i kiša, a i ovaj novac mora da se čisti novac. A ne, možda su raspisan tender za radove, ali nije završen tender. Pa da. A onda će otići sve u tenderiju. A kad padne kiša, onda je već imamo Beograd na vodi, jer valjda onaj slivnik nijedan ne prima tu vodu. I to je stvarno, može vaterpolo utakmice. Da, to je, i to je ušteda velika. Kako nije? Jedino Kula, ne znam kako će da reše Kulu. Onaj Cvetni trg, mislim da su isto... Nešto mi nije to. Ako su hteli da ga tako ulepšaju, pa to više nije... molba važi i dalje, nemojte više. To nije trg, to je sad nešto, ne znam šta. Pa mislim, dovoljno da se Vesić pojavi na Studiju B i da se ulepša. Čemu toliko sad? A najveći je što on jedini priča taj termin ulepšavanje koristi. Ovde tamo ljudi protestuju, prave mitinge, bacaju već jaja, pištaljke, uzeli i tako, ali on nastavlja da ulepšava. Sa ulepšavanjem grada. Slavija će nas ubiti, ja mislim. Ja, Slavija, ne znam samo... Odustali su od podzemnog prolaza. Što je u stvari bilo najadekvatnije, najlogičnije rešenje. Imamo sad nadzemnija, onaj krug. Ne, pa postoji mogućnosti te pasarele da se prave, ali od toga se odustali. Sve će biti isto u stvari. Samo fontana umesto Tucovića. Da, i novi sloj. I sve isto u samo malo iskomplikovano i neće biti dostupno pešacima. A kaže, prolazi bi koštali 10 miliona evra, pa to onda ne može. Da, ali isto su radili dugo, jako dugo, nikad kraja Vojvode stepe i ko? Pa u stvari model Slavije, šta? Trg samo što je malo... Pa Slavije će ostati sve isto. Autokomanda. Ja ne znam, pošto ja svakodnevno prolazim, ja ne znam šta se tu dobilo. Možda je lepše, nešto šire, ali opet čepovi iz Bulevara Oslobođenja, pored Zvezdinog stadiona, opet ne možeš da se uključiš. To je zato što vi ne slušate pažljivo kad vam Vesić govori. On nije rekao da će biti bolje, nego bit će lepše. Pa ne, mogli su isto tako podemne prolaze. Lepota je prolazan i on kriv. Lepota je podzemno prolazna. Ali ovi u Nišu, u kasarni, oni kažu spremili su za ove asketsku vladu, spremili su pasulj. Što znači da će sednice biti prilično ozvučene. Tu su Dačića navukli. Da. On voli da se ovako malo da prezalogaj. Ima, kaže, odluke da se donose gromoglasno u toj vladi. Da, znači bit će zvučna vlada. Zvučna vlada. Odluke ima daleko da se čuju. Da, pasulje, dobro je to. Sad se svi pitaju zašto je izbor pao baš na kasarni. Na kasarni? To je malo, znaš. Pa, to su sad napuštene mesta gde ima prostora. Pusti predeli Srbije su kasarne. Pa, mislim, nema vojnika. Ali to smo planirali za migrante, nećemo sad da imamo i onu borbenu i migrantsku vladu. Da, to je sad. Pa dobro, nek se podeli migranti popodne, vlada prepodne. Vlada od 5, migranti neka spavaju duže. Ne mora da bude na smenu, pa može tu. I dečije ekskurzije. Mogli su neko pozorište da odu, ili da drže sednicu vlade, recimo u nekoj prosečnoj srpskoj porodici koja živi od... Ali vlada će, kaže, imati i sednice tu u kasarnama, ali od 2 do 5 neće biti sednice.
Neće. Zabranjeno je lupanje u to vreme, mislim. A, nešto A, se vreme kućni spavanja. red, pa Kućni da, red. tako da, Popodnevnog a i u vojsci- odmora. vojsci mora se poštuju te. Da, da. Pa jeste ta pravila, znaš. A ja se čudim zašto pasulj, on u kasarni ostao kazan, mora da se iskoristi. Mora od da vojske se ostao. koristi, Da. Pa jas neće onda roštilj da pravi. Jer oni su mogli, recimo, u bolnici, u školi, sve to. Ali mogu oni roštilj, ali hoće da štede, neće. Neće, pa da. Možeš ti da kupiš šta hoćeš. E sad, pravi razlog. Zašto je kasarna? Ja ću da vam ajde, kažem. čujemo. To je zato što su od izvršitelja zaštićeni samo vojska i policija u Srbiji. Samo Na vojska. šta bi ličilo, recimo, sednica vlade i dođu izvršitelji i otimaju čedi olovku. A on oni treba ne da mogu. zapiše ono što mu rekao, znaš. Au, ti To je si malo- totalno ti imaš imunitet. Pa da, ti tamo ti niko ništa ne može. Niko ti ništa tamo, ne znaš, može. jer ovi zaplenjuju sve, oni u domu zdravlja uđu, skupljaju one injekcije, vakcine. U hitnoj pomoći Hitnoj uzeli pomoći, automobile. uzeli auto, pa da. Da, ovi Će vam- plene sve živo. Sve živo plene, to je nemilosrdno. Što im se dopadne. Pa da. Aha. I oni moraju, jer to takav im posao. Izvršitelji. Izvršitelji, oni izvršavaju. Šta si ti, ja sam izvršitelj. A daj ovamo ne može, Čeda je Da, da. bezbedan i ovi okolo. Znaš, ima on neke tamo dugove prema onoj Fidelinki, pa valjda zbog toga, ne znam. Pa moguće. Neke plate mu duguju za to, a znaš kako su tu izvršitelji osetljivi na radničke plate. Naređenje, izvršenje, tu nema šta ti da komentarišeš. Nema tu. I oni su rigorozni, znaš. Rigorozno. Da, oni svi moraju sada završe škole rigoroznih nauka. Da. Ima organizacioni, Imaju ima oni rigorozni. ali to oni to praktični deo imaju. Imaju praktični. Praktični deo, vežbali su dugo, da vidimo Niko od njih nije kupio diplomu, da znaš. Zasluženo dobio sve je za ono to, što sve je radi. to iskustvo i praksa. Pozdravlja nas Stanoje, Stano je, nas i našeg dobar dan, Stano je. tonskog saradnika Nikolinu Despot. Da, Nikolina, kaže Tu dobar je dan, Nikolina Nikolina. je, zahvaljuje Lepo, u ime tako, kolektiva. lepo. Kaže, premijer nije bolestan, otišao je samo da mu Putin, za malo da kažem pupi. Pulsin. Ne, Pulsin, da, opipa kaže, puls. Da, ima veze. Ovde je sad kao Stano je napisao i neki aforizam. Pa pročitaj, slobodno. Da ti pročitam. Prostitucija doživljava renesansu, u toku su razgovori o sastavu nove vlade. Kako to veze ima sa prostitucijom? Nema veze. Ja mislim da je Stano je omašio definitivno. Pa država nije ni legalizovala prostituciju. Nije legalizovala. Ne može to bez legalizacije. Ima neki problem sa tom legalizacijom. Nešto je, da. Boji se Pa nešto. dobro, hvala, trudio se, normalno poslo je. Konkurencija je čudo. Nego da mi pitamo našeg Analitički gosta, pristup. mi moramo sa našim gostom neke tako naše nedoumice da razjasnimo. Pošto vi imate dugu tradiciju u bavljanju ovim sizifovskim poslom, satirom. Pa ne baš mnogo, ali jedno 58 godina. Samo, A bit će u julu. Sjećaš se, leto beš. Leto beše. Kad si krenuo, prvi aforizam. Kako je to počelo? Je to bilo tad imalo ovakvog maha kao sad kad su svi satiričari? I Pa nije, političari? naravno. Da, Nije, pretpostavljam da je to naravno, bilo retko. Sećaš li se stvarno tih početaka, kako to baš... Kako Bilo se bi ne bi interesantna setio, ja sam anegdota. bio klinac, još sam u školu još. Dobro. I počeo sam karikaturem da se bavim i Jež je tad bio zakon, to je, svi su čitali, imao ogroman tiraž, popularan. I onda sam ja otišao do redakcije, pala mi na pamet neka karikatura u 3 slike, sportska. I otišao sam kod Ferija Pavlovića, koji je tada bio urednik Ježi, obično on te sportske Za karikaturu, stvari da. jeste radio. Ja mu ispričao, on onako visok bio sad... Jedno te čuda, sasluša. Pa, mislim, ali kao, dobro je mali. Kad idući petak, cap, u 3 slike, on nacrta to po mojoj ideji. I to tako lepo piše, po ideji. Da, po Tako ideji, se tada nekad još radilo, da. nismo crtali, da, Da. svi po ideji, ime, prezime, karikatura Feri Pavlović. Možeš misliti kako kad sam otišao u školu. Mislio sam sve devojčice gledaju samo u mene. Ali prevario sam se. Prevario se. Ali dobro, dao sam To je taj sve od subjektivni sebe. osjećaj. Da. Tako da s karikaturom je krenulo. Reč satira u to vreme nije baš Nije ni bila postala. naročito. To je bilo Čikatito kako... je bio, prisutna. To je Čikatito je bio opravdano interesantno. društveno opravdana kritika u stvari, nešto Pa, tako. mi smo društveno kritiku, mi smo mogli da napadamo fudbalere koji kao mnogo zarađuju, kelneri koji zakidaju na Da. kusuru, seljaci koji sipaju vodu u mleko, Da, otimaju se semenkari na utakmicama prodaju kao nelegalno semenke, pa i policija juri. To je ta borba protiv kriminala. To je Pa to i bio danas.
Da. I danas je to... Pa dobro, jako, to su neke rigorozno. Pa sitne i danas je tu temice. otprilike na tom nivou, što semenke i to ne može. Ne može. Ovo ostalo uglavnom... Zna se ko prodaje kikiriki. Pa dobro je semenke. prolazio onaj koji je to mogo duhovitije da osmisli, sigurno on je bio vodeći. Ali to je bila draž u to vreme satire, koje sad nema u stvari. Provući nešto što samo odabrani ljudi u stvari. Ne može svako da razume šta je tu sve rečeno. Pa da, I Ježi onda imao ta fama inače... oko toga. Ježi imao inače takvu ekipu karikaturista, fenomenalnu, Koji su pisaca. crtali jednog, poručivali drugog. Nije ni lako bilo ući u Jež. Dugo je bio Teško jako je. popularan. Pa bila je jedna generacija karikaturista velikih asova, Dobrić, Feri Pavlović, Duško Jovanović, Krnjetin. Onda je generacija iza njih koja se sama sebe nazvala Ogledalo grupa, tu su bili Koraks koji je dan danas aktuelan, Rudić, Rada Ivanović, Vlada Katić, Svirčev, Dragan Rumenčić koji je Rumenčić je takođe Ruma, da. danas sjajan slikar. I onda smo mi bili nadolazeća nova generacija koju smo jedva do Ježevog hodnika uspeli da dopremo. I tu smo mi čučali u hodniku. Čuvene su te priče iz Ježevog hodnika. Jeste. Tako smo imali onu izložbu jednom iz Ježevog hodnika. Da. Gane Milanović, Dejan Tako je, Pataković, da. koji je još bio... Pa bio Slobodan Obradović, Slobodan Slobodan. Milić. Da. Tako da je To je Slobodan ono. Stanišić. A ko je Ne, tad vi bio ste u bili stvari tad u Rušićevoj, glavni jel tako? urednik u to vreme? Glavni je bio Ljubiša Manojlović, da. To je onaj kako sam počeo da pišem, to je čuvena anegdota. Pa nje Ljubiše. neki pripisuju tu anegdotu i Minimaxu, ali dobro, bojica su iz Ja Kragujevca. mislim da je ovo od ranije, Da, da je ipak to Ljubišino. da to kaže kad je on odlazi u Beograd iz Kragujevca, pa je seo voza, maše majci, majka Sperona viče, sine, piši, i kaže, tako on počeo da piše. Sine, piše, ja. Ali kažem, i Minimaxu su tu. Pa imamo mi te prikači. običaje kao neke slogane, recimo Jeste. Partizanov slogan se pripisuje mnogima. Ja znam nekoliko autora koji tvrde da je to njihovo. Ono, za druge se navija, Partizan se voli. Aha, ne znam. Pa ja sad isto čujem te iste priče, Ja ta navijam za otimanja. Jagodinu, tako da ne znam. Ja za slogu i sjećam. Sad stand-up komičari, to je sad nešto novo, moderno, tu stalno nešto ide, on je ukrao od mene, ja od njega, znači, u stvari datira to. Pa jeste. Uzeo od mene, ne znam čije je izvorno. Ali ima i stvarnih tih slučajeva. Svojevremeno u Zagrebu izlazio u Večernjem listu jedna rubrika koja se zvala Blizanci. I onda samo otpija karikatura taj i taj 1966. Pa ta ista karikatura drugi autor 68. Pa tako Boga mi naređuju po 7-8. Da, sećam se jedne godine, ne mogu da setim ko je to autor, ali mislim da je dobitnik Pjera imao Pa i dobitnik. paralelu. I jeste i dobitnici nekih međunarodnih nagrada. i tako. To već. To sve mi se kao ko će tu da me uhvati. Ima, jeste. Imamo mi tih Bregovića u svim... Da. I van muzike. Da. I van muzike. Van muzike, ja i samo A je niste muzici. pričali to me iznenadilo o ovom WC-u na željezničkoj stanici, jeste pričali vi o Kako tome? da? A Jesmo, ali pa onda sam ja neupućen. Mi smo pričali, ali pravo. Jeste našli rešenje neko? Rešenja nismo našli, pa nema tu rešenja. Pa Još ima. pre Mi par smo samo dana, to to nam je bila konstatovali tema. da su kažnjeni putnici i da bi trebalo tako i škole i bolnice, ako ne plate PDV, izbaci se iz PDV. bolnice, se izbace pacijenti. Tako da ti kad dođeš do stanice, To je u stvari taj. mi te pustimo da odeš sa nuždom u voz. Ali vidiš, tu sad vlada može da učini odlučujući korak. Pa, Mi smo obećali da će recimo Beograd-Budimpešta za 3 sata se stiže. Ako sreda stiže za sat i po, onda putnik može da se malo pritrpi. U Budimpešti. Da, pa to je rešenje, pa zato je to rešenje za mnogo toga. I znaš šta će biti dobar biznis ako ne proradi taj toalet na ženičkoj stanici? Što mogu ovi koji se malo sivom ekonomijom bave, To i da se iznesu odnosi. pampers pelene, ima da idu ko Alva. Pa jeste. Ili ona jedan pokupe pokretni od što- Jure Da, iz da. ovog... Da. Kao ono kad smo prodavali benzin na ulici, sad može navući Flaša, onaj da. to i to je Pampers jedan. pelene. Ne nudiš mu kantu samo. Kantu, da. Iza ćoška. Da, bo. Ne pitaš šta košta, čovjek. Pa dobro, kanta je malo meni, znaš, univerzalno, koficu. Ne, ali to je prilika i za malu privredu, babasere mogu privatnu praksu Da, otvore uzmu tu, raskrsnicu. iznajme neki prostor i tako. Sa lopaticom mala kofica. I onda A si sreća, tovar. naši vozovi toliko kasne, a čovjek ima fora i da se vrati kući, da obavi, Pa pa da. dođe, voz čeka, još ni ne kreće. I on baš insistira, baš mora tu, da. Jeste. Jeste, to je to. Da ne koristi. Evo, isteče nam pola sata već.
Pa dobro, pola sata, pa Mogli Nikolina, bi, možemo Nikolina li bi samo mogla da da napravimo napusti jedan mali malo. muzički break dok se mi sa gostom dogovorimo za ovih Da sledećih se 2 sata? vratimo u stvarnost. Da se vratimo. Prodaješ sve za sitnu lovu, ti bi da se dopadneš svakome ku lovu, koji ne zna šta ti radiš dok se tvojim znojem sladiš. Bacit će ti mrvu koju, bacit će ti kosku svoju, dok ti puziš, foliraš, sa svojim životom žongliraš. Nađi nekog ko te voli, spasi svoj život goli. Nađi nekog ko te voli, spasi svoj život goli. U čemu je tvoja suština kada hoćeš da se dopadneš svima? U čemu je? Po leđima te tapšu, kače ti lovore, iza leđa ti se smeju dok o tebi govore. Nađi nekog ko te voli, spasi svoj život goli. Nađi nekog ko te voli, spasi svoj život goli. Slušate radio Snaga naroda, mi smo vaši kanalitičari, a naš današnji gost, Dejan Pataković, Dejan Pataković, Petrući i moja malenkost. Jasminka. Evo, mi smo Ali počeli tu već je, da se zapriča. preko Tu puta. nam je preko stakla, nije preko puta. Preko puta nam je pekara. A, pekara, da, a preko puta stakla, je li Preko tako? puta stakla nam je Dobro. Nikolina. U stakleniku. Da, mi slušamo sve što nam Nikolina kaže, jer Dejan, ja ne znam da li nismo ti rekli, nismo te upozorili, mi obično na vreme svim našim, da se naša Nikolina preziva despot. Da. Tako da, nema. Kad kaže bliže mikrofonu, mi bliže mikrofonu. Miro je. Ili se nećete čuti. I da, ili samo ima ona neka dugmiće tamo i za čas nas isključi. Nisam to znao, ali sam je poštovao kao da sam znao. Dobro, da. Zanimljivo, imamo mi neke dnevne teme, ali sad nam je zanimljivije da iskoristimo što nam je tu Dejan, Da, pa ćemo pa da to pričamo ostaviti. o tim malo hronološki. Kako je to bilo, jer eto, kako se nekad, kako se nije kao danas se učlaniš u stranku i onda te tamo pitaju šta hoćeš da budeš, ti kažeš ja bi satiričar i oni te pošalju u skupštinu. Da. I Jer ti onda na satirišeš. licu mesta vidiš sve, ne mora ono sad da čitaš novine ili tako. Sediš po ceo dan i pišeš aforizme. Jeste. A ne vole A političari nekad to nije satiru? bilo tako. Ne vole, pardon. Ko ne voli satir, vole. Političari, pitam Dejana, da li misliš da oni Ja ne mislim vole? da uživaju. Uživaju. Oni uživaju. Kao narodnjaci. Njima oni isto deviza, samo nek se piše, pa makar i dobro. A, to je znači ono, za dobrim konjem se Pa znaš prašina da diže. kad o nekom ako te ne prestanu da se pominje- pričaju šale Da. i vicevi, onda je... Da, Onda znači, taj ne postoji, da. Znači Samo, da- samo je pitanje da li je dovoljno inteligentan da to shvati. Da, pa Jer A dobro, ako je političar bukvalno... Ima političara koji ne vole, znaš. Onda sigurno ne voli da se pominje njegovo ime. Ima i da se političara zbiju koji ne vole da šale se na neko njegov zeza račun. na njihov račun, kao, znaš. Pogotovo ako je devizni, Devizni račun, Znaš. mnogo lepo. nema, lepo Pa je. mislim, ne. ja znam jedan, recimo, aforizam Jasmin koji stalno citiram ako u sebi, ono kad kaže
kad se Rasim Ljajić žali na prethodnu vladu, kaže, ne znam da li misli na Karađorđevića ili Obrenovića. Pa ima on taj iskustvo. Tako da je to zaista... Ja stvarno te godišnjice Ježa koje se već godinama obeležavaju 5. januara Da, u Slaviji, pozorištu od Slavije. našeg prijatelja Batrića. Batrića i stvarno sam se naslušao divnih aforizama u prethodne par godina, da on ne kažem ranije. 20-ak. To sve postaje posle nekoliko godina i bajato i neaktuelno, ali eto, na primjer, jedan miks aforizama koje sam i ove godine slušao, Dejane, bili su divni, mislim, iz svog Evo, sad će Dejan opusa, malo iz svog opusa da nam se predstavi. Dobro, mogu ja nekoliko, da ne preteramo. Možda bolje se poslije vratimo mi na neke aktuelne teme. Da. Vraćamo se, ali ovo je čisto malo da... Sve je to aktuelno, Dejan. Gospodo, hvala što ste nas dovde doveli. Nije trebalo. Tačno. Pa šta ako smo goli i bosi? Odelo ne čini čoveka. Kako se snalaziš kao ministar? Kako se uzme? To je dobro. Praktično. Ministar je operisan od odgovornosti. Operacija je uspela. Naša Labudova pesma je od Crnog Labuda. Divno. Od Srba optuženih za kriminal najbezbedniji su oni na poternicama. Video sam svetlu budućnost. Hoću kući. Prošlo je vreme besplatnog školovanja. Danas se svaka ocena plaća. Sledim državnu politiku. Pijem vodku i navijam za Bayern. To je to. Eto, to je to. Eto, hvala, Dejane. Ovo su aforizmi, svaki komentar tačno. Tačno. Tako ti dođe nekako, da. I tako je, to znači krene se, satiričar je nekad morao da izađe iz Ježa. To je bila škola. Osnovno obrazovanje, što kažeš. Da, Ježi dalje bio jako popularan, onda su se stvari iz Ježa citirale, pričale po gradu, mislim, to jeste suština, imalo, što kaže, imalo odjeka. Prepričavalo se. Ja sam počeo da radim u Ekspresu kao novinar i onda sam radio sam na televizijskoj rubrici, razgovarao sa tada najpoznatijim rediteljima, Šotrom, Acom Đorđević. Svi su me pitali, a šta ti je onaj Pataković iz Ježa? Šta ti je Pataković? Jer je moje ime, kad je objavljeno u Ježu, zaista su ga ljudi saznali, čuli, prihvatili, zapamtili i tako. Tako velika stvar je bila. Sad posle se naravno širila ta lepeza, ja sam pokušao u svim medijima da se iskažem, pa onda radio, na radiju karikature baš nisu nešto išle. Onda smo počeli tekstovima da se bavimo, pa onda na televiziji i tako. Radio je trpeo satiru, naravno. Onda sarađivali ste sa vrsnim satiričarima, sa Minimaxom, sa... Minimaxom sam radio 250 emisija Minimax. Sam radio i 500 emisija Tup Tup. U svakoj. I kod Svete Vuković u Radio Sportu i Vremenu sporta i razonode, sigurno imaš... Ali što se satire tiče, tu je bila emisija na radiju koja se zvala Jovanović. Da. To je dugo trajalo. Tu sam imao jedno 300 svojih priloga i tada se jedno vreme dogodilo da je neki ventil malo popustio i kad je urednik bio gospodin Branislav Todorović, Klinić, on je baš onako puštao malo i slobodnije tekstove, tako da sa zadovoljstvom je bilo pisati za Jovanović. Da, kad se na prvom programu završe Novosti dana... Odmah Jovanović. A jedni idu ujutro, pa onda sutra ujutro repriza ide. Kad svi spavaju, pa niko da ne čuje. I tako ste došli u LDP. I koji je onako po tebi mediji najviše odgovarao kad se pogleda? Pa znaš šta, televizija mi je odgovarala, ti show programi, ali to, kažem, nije bila satira. Ja sam pisao za Sedmoricu mladih, sve njihove emisije. Da, to je bio zabavni program. To je zabavni program, da i to su praznile se ulice. Da. Zaista, kad je išlo, ali tada se show program pravio jedanput mesečno. Jedna emisija je snimana 8 dana. Da, ali je sve radeno temeljno. Bilo je pripremano. To je stvarno imalo kvalitet i neki nivo. Prvo 4 dana se snimalo samo u studiju. Znači, samo muzika u studiju. A 3 dana slika. Da. Tako, to je zaista bilo ozbiljno. Scenografije kakve su bile,
su pravili ljudi crkve, zgrade, građevine. Onaj scenograf siroma pola mi u Košnjaku, pola šume, on je tamo da bi napravio cigansku neku atmosferu za autora koji je pevoci. Rica Rejtelj dovodio pola zoološkog vrta, on je tu dovodio konje i pse i papagajčine neke. Jedan ujeo ovog asistenta, bilo 2 papagaja, trebalo da u numeri Zlatka Pejakovića pokloni moj mi foto, treba papagaj. I sad ovaj asistent jednog uzme papagaja, a drugi ostane, valjda muško i žensko, ljubomorna, i ovaj ugrize ovog asistenta kroz farmerke, to je toliko bilo krvi i tako. Znači, ali Rica nije odustajao. Životinje su bile... Da, Rica je imao tako fine ideje. Ja sećam kad je dolazio u Jež, pa je donao neku svesku, gde je svako... Da, jeste, ogromno. Sećaš, Svakomu ili poklonio sliku ili stih ili... Da, i nešto da se napiše, ja se ne sećam, mislim su neku pjesmu. Interesantno je za te skupocene scenografije da su one koristile možda za 1-2 emisije i negde odu tamo u fundus. Pa to u seriji može se koristiti, ali ovako kad je jedna emisija, iduća je sasvim drugačija. I ako uložiš puno u tu scenografiju, a posle više ne koristiš, možda neke detalje ili delove. Tada smo u drugoj emisiji Zdravko Čolić pevo sa Lokicama, one su bile popularne i onda Glavu luda, ona pesma, Čolić je pevao, a Lokice su bili 7 i oni su igrali iza njega i to se i sad često pušta na televiziji. Tako je bilo mnogo, dobio sam ja za scenariju i nagradu onu Ružu Portoroža, srebrnu već ili zlatnu, ne znam kako se zvala. Išli smo u Montre na festival Zlatna ruža Montrea. Tako bilo je. Lepa vremena. No dobro, to su bila vremena i država je bila. Posle kad sam bio stariji, radio sam show Kolibri, da se podmladim, i to je bilo jedno 9 emisija. Da bude mlađi, što kažem. Pa jest. Danas radite za Jež, za Ivana Ivanovića u toj ste ekipi. Jeste, za Jež, za SOS kanal, tako je, za Ivana Ivanovića koji je to, ja mjesto da uđem u 3. dobu, ušao sam u 3. mladost, pošto su to sve mladi ljudi. Pa mogu reći da ste ih podmladili, pretpostavljam ovako. Potrudio sam se, ali Ivan Ivanović je jedan zaista super momak i odličan voditelj, sve bolji što se kaže, neki novi Minimax, da. Mislim da je već sad nešto od njega postao. Znači ima tu težinu da možda u vremenu vlada i da... Preko 300 emisija. Da, to je samo... Održalo se, što znači... To je za 5-6 godina, 10. godine počelo, 2010. Tako je. To znači da i u našoj javnosti postoje interesovanje. Ja sam od 3. emisije. Da, to je neki juni bio maj mesec, znam da je to tad krenulo. 3. u junu, kad sam se ja uključio. Da. To znači da postoji interesovanje za i tim saradnika, isti se menja? Pa malo se menja, ali sve više. Sad su ti stand-up komičari u trendu, pa se često javi neki novi i tako. Ali baza je ista, taj mali Dinčić koji je... Isto je krenuo iz Ježa. Da. Pa eto i sad on, vidim, objavi ponekad. Učestvovao i na priredbi Ježa pre 2 godine i tako. Tako da eto i nešto se dešava. Ja imam anegdotu s njim, on je meni poslao, ja sam bila tad urednik i on je poslao svoje prve aforizme i ja sam i tehnički to uređivala i ja sam omaklo mi se i pošto se tad prekucavalo, eto kad je on počeo da sarađuje, nije poslao elektronski nego na papiru i ja to prekucavala, imali smo Živojina Denčića i ja vidim Srđan Dinčić, ja Denčić i tako ga potpisala. Okrstiš ga. I zvoni telefon u redakciji i javi se neko i kao hoće sa mnom razgovara i kaže vi ste to i to, vi ste pogrešili moje ime, kako je vaše prezime, kaže on nisam ja Dinčić, ja sam Denčić. A on rekao dobro, nisam tako. Da, nisam Denčić, nego Dinčić. A rekao dobro, mogo si Dinkić da ispadneš čoveče, kaže on hvala, nema problema, ne treba demanti, ništa, sve vam je oprošteno. Pa znaš što, ja sam bio u Ježu... Što se čudi sad, ako sluša Dinkić, šta li me ovi pominju, a ja tako ispravan, običan jedan muzičar i tekstopisac. Ja sam bio najnesrećnik, a dešavalo se u Ježu da napišu po ideji Dejana Petakovića. Da, to je strašno. Bio sam nesrećan, strašno. To se onako misli kao ajde nebitno, ali to stvarno... Tad je bio Petaković, jedan fudbaler radničkog, mnogo popularan. I onda valjda na to vuklo. Da, navuklo, pa povuklo na to. Mada je to u Ježu tako često. I najsmešnije nam bude kad neko... Baš ono. Pa patio.
Najsmešnije nam bude kad neko baš insistira. Imali smo autora koji je insistirao da mu objavimo tekst koji smo mu objavili već. Ponovo. Ne ponovo, nego ne, on nema dokaz. Nije došao do... Ne znam kako, on tvrdi da nije objavljeno i mi onda na insistiranje autora ponovimo. Šta ćemo? Da. Inače, Dinčić je učestvovao i u Survivoru, ne znam da znate. Da, on je posle toga. I mislim da on ušao u finale i onda odustao. Ne znam kako je to išlo, Ne ali znam znam da zašto, je... a dobio je Vibovu nagradu za mlade satiričare i tako. Da, pa dobro, on je stvarno jedan od predstavnika tih, jedan od retkih koji su se, eto, primili. Ne. Pa ne primili, nego jednostavno. A mesto Dinkića možda malo gospođu Jorgovanku Tabaković da... A Jorgovanka, nemojte mi Pa dirati. ne, ona sad Jorgovanku. savjetuje, ona deli lepe savete, evo. Ona divno. Da, podelila je odlične savete. Ona nama Šta preporučuje. će tebi pare? Preporučuje, kaže, kupujte vrednosne papire. No da bome, vrednostne papire, šta će ti pare? Pare kvare Kaže, novac. ovaj narod počeo da se, znaš, umišlja nešto, čuva pare, opet vraća u slamaricu. Neka ti dobiješ platu iz 2 dela, pa Da. kad sabereš to, a ona izađe 23.500. Nemoj da pričaš. Preko 23, pola hiljade dinara, Ipak velika je. para. Ona kaže, nemoj, novac kvari ljude, uzmi papire mesto toga. I ti Papire. barataš papirima, vrednostnim papirima. Pa znaš To šta? ti je ekonomija, svetska ekonomija je, Poštenoj nema više srpskoj para. porodici nema vrednosnijeg papira od toalet papira. Narošto posle ovog slučaja sa stanicom. Sa stanicom, da. Pa sa stanicom. Ako ti pretekne kad kupiš toalet papir, ti onda Jeste. ideš da vidiš da li ti treba još neki. Čuli ste šta rade Švajcari? Salete A više ne ideja je na koristimo. fiskalni ti računi da izlaze na toalet papir. Da. Pošto su zabranili u Spojiš- stvari rad WC-a baš zbog toga što nema fiskalne Nema račune. fiskalne račune i onda spojiš lepo i korisno. A si teo da kažeš da Evropa predlaže iz helikoptera da baca? Helikoptera da baci pare. da. Evo šta Švajcarci kažu. 2250 franaka ćeš ti dobiti. Ako imaš 2500. malo, 500. 500 evra. Pardon, 2500. franaka švajcarskih, Verovatno pošto franaka. oni nisu menjali, Aha. i dalje su Franci. Da, oni oni su kažu Franci. dobit ćeš, Biće referendum sad. referendum će biti o nekih 40% je već zainteresovano od tih anketiranih, da će biti za to, a ko ima manju platu njemu će, Da doplate do Doplate do 2,5. to, znači- A svi nezaposleni po 2,5. a po 2,5. To da se pogura inflacija. Ali ideja je da je Evropa, bio čak i naslov veliki u novinama, kaže Evropa baca po 500 evra iz helikoptera. To smo mi analizirali, nismo još ubacili. Mislim, Mislim ne. i divna priča. Znači, oni imaju šta? Ali pazi, ako se to desi nad Srbijom, ja smijem da se kladim da će sva lova da padne ili na terasu Jorgovanke Tabaković ili u dvorište ovog Bajatovića. Ja znam, kad bi se padale te pare po 500 eura, bilo bi strogo zabranjeno. Saginjanje. Ne saginjanje. Srbija se nego saginjati neće. Tako je. Samo Izlazak, Jorgovanka može se saginjati. izlazak na ulice dok se ne pokupe ta prljavština sa ulica, jer to je radioaktivno. Neće oni to pa nama bi da to bace. pokupili ko? Političari ti koji imaju pravo. Vesić bi ulepša evra, odmah bi menju za A ja ne, to A su bi to se je. mali rastrčao. I jao, To je samo- bi ovako špartao dole po vodi, Beograd na vodi, a Da ono nam na bude površini, lepši grad, a ne sve papirić. po 500 evra i kad dođe na 200 evrića, ako bacaju i te novčanice, on će kaže, ba daj prije 200 evrića, neću da se saginjem. Ali ako upadne u Beograd na vodi, morat ćemo neke sušionice velike da napravimo. Da sušimo pare. Mada kod nas je zabranjeno to pranje novca po Beogradu. Ali sušenje nije zabranjeno. A sušenje može, da. Znači, ako upadne u vodu, Ne, imaš pravo, nemaš pravo da pereš, to je već Ja kriminal. mislim da je to sve A da priča. sušiš imaš pravo. jeste. Priča, to su nama Hrvati pustili tu priču da se mi navučemo pa da ne idemo na taj turizam njihov. Da ne bismo letovali po banjama i selima i šumama i gorama, nego da idemo u Hrvatsku, pošto će, oni kažu kod nas će da bacaju, a kod vas neće. Da. Vi nemate te vazduhoplohove što bacaju novac. Neki dan sam pročito isto da je izašlo najsigurnije destinacije za letovanje, gde otići, a biti siguran. Najsigurnije Ko sedi može ti di si, ni za di si nisi. Ako može da ti garantuje. Nisi ni tu više siguran. Pa ne, Ako nego ti to- uzmu penziju, mogu i stan da ti uzmu. Ba eto, i on. Više ne. De- I onda ali- kaže, sigurnije ti je ovde na parkingu, aj To sedi. jeste. Pa ne, ako ti kažeš ima najsigurnije destinacije, opredeliš se, uđeš u avion i treba da leteti do tamo. Šta je sigurno danas? Šta je sigurno, da. Mislim, sve ono, Sigurno je da ništa nije sigurno. da nije sigurno. Sad će tačno avion tako. za Ameriku da se zove Nikola Tesla. Hoće? Da.
Ja sam mislio, kaže, to je prvi širokotrupni avion koji je stigao kod nas, pa sam mislio, možda zvaće se Nenad Čanak ili... Da, vole, Čanak. A Mikijem, A i mislim... preleće mnogo, taj možda i da se zove taj Maja možda, Gojković, da. Nisi vidio letao sa Mikijem? A Maja Gojković treba da bude neko pokretniji. Pa, ona vidim, Neki pošto čarter. kažeš, pošto je Đa tamo, nije đa vamo. pokretljiva, ostaće izgleda predsjednica Skupštine. Ozbiljno? Hoće. Da, pa tako kažu, će najnovija da- vest, šta će pričala da će obuče? biti premijerka. A znaš zašto? Ona daje, ona ima one signale, ono, znaš. Jeste. Ona sa onim žmirkanjem, ona nešto obaveštava Da, neko. to je Babić sve ukapira, ja sam primetio. Da, on odmah skače, ona I žmirke 2 put Rističević, kratko, da. 3 put dugačko i oni skaču. Jeste. Dejane, da li ti veruješ u političare preletače? Jer misliš da je to samo, eto, tako, smišljeno nešto? Znaš šta, ja da sam... Jer to postoji. Ja da sam nekoj stranci i da organizujem stranački skup, ja bi držao otvorena vrata, a prozore bi zatvorio. Tako da ne ulaze preletači, da ne ulaze. Da li bi Kako njih letao bi se preletač? čuvao. Bravo. Samo čuješ tap, onaj zvuk udarca u Jest, staklo. jest. Strašno, Dobro, lepo si odgovorio. strašno. Ja sam vrlo odgovoran čovjek. Ne, odgovor. Nego šta će nam čovjek, biti ali sa on je ovim divan. Miškovićem, ja brinem od sinoć. Za Miška? Čula sam strašne stvari. Ja se ne plašim uopšte. Kako se ne plašiš, Ma bre, pa da, taj ako... Traže 12 godina. 12 godina šta, za da, uspešnog privatnika, pa ti Ma, budi završit uspešan. će se na narukvici ili nanovnici. Evo vidi šta rade. Nemci dele po 500 evra, to je ovo što mi pričamo iz helikoptera, oni dele po 500 evra Figurativno što da bi pričamo, da, prešli iz deflacije u naše normalno. stanje. Jer Jer mora ona da je se jako pokrene. opasna. Deflacija je još gora od inflacije, mislim. I sad oni dele to narodima Evropske unije, svakome po 500 i kaže idite u shopping i ovo, a mi ovog naše koji može da nam postakne inflaciju kako hoćemo. Joj, ali meni Mi samo... njemu pretimo sa 12 godina robije Aha, i još novčanu kaznu. da. I sina još da mu ćorkiramo. I sina da mu čorkiramo. Sin mu je već na nanovnici. Jeste. On čuva bebu, može njemu. To i treba da bude kući, sedi kući, nije. Nego on kaže da su njega čak optužuju da je on pogrešno vaspitao dete. Da li moguće da zbog toga možeš sad da I nagovarao ga na nagovarao loše ga poteze. da ne plati porez. Kaže, nije tačno da sam ja, jer kaže, to je nama dostojanstvo. Da. Plaćanje poreza je Mi jedva dostojanstvo. čekamo taj dan, tu ratu, da damo. Zato smo ti ja, Petrući, ovako dostojanstveni, mi PDV redovno plaćamo. Kao i mi penzioneri što smo dostojanstveni dostojanstveni. i plaćamo. Evo sad je jedan tekst interesantan. Ovde su penzionere ojadili. Sad ne znam da li se posle ovog pregleda kod Putina, da li će premijer malo se promeni kurs. Da. Penzionerima je 25% uzeta penzija, a ministrima, poslanicima 10%. Što nigde nema. Mislim. Nesrazmerno, Zaista, totalno da. nesrazmerno. Znači, penzioner sa malo boljom penzijom plaća više nego Toma Nikolić. Ili Vučić, što je, mislim, A zaista. Jorgovanka, da A oni ne su pričamo, smislili. ona minijaturu Pa dobro, plaća. ona Pa dobro, plaća njima su više jer po- ima bazu veliku, ali recimo... Ne, kao- ali njoj su povećali platu. Pa jes, pa dobro. Dobila, ova mogla njena raškare zamenica je život. dobila za 800 Ali evra. kažu da je kod nas ključ u tome da je prethodna vlada toliko digla penzije, da je to sad nenormalno i da to mora se niveliš. E sad, podatak, u posljednjih 10 godina Srbije penzije povećane 7,8%. Za 10 godina, znači ona vlada i oni što su davali, što uzimali. Kad se izmiksuju sve Kad te imamo- vlade, na tih 10 godina, 7,8% povećana Da, penzija da, u Srbiji. da. Kod Đukanovića u Crnoj Gori povećana je 100%. Penzije povećane 100%. Zato se tamo loše živi. A mi smo najgori. U Makedoniji su povećane 70%, u Bosni 48%, čak u Sloveniji koji su 27% i u Hrvatskoj 31%. I sad bedni penzioneri u Srbiji najmanje i onda dožive nekog onog, kako se zove, ti ga zoveš drugčije, Babo Krkić ili tako. Krkobabić, Da. Babo Krkić. Onda te obeđuje, kaže, Srbi su odgovorni, penzioneri su spasli državu od bankrota, jebem ti državu sa oproštenjima ako će penzioneri da je spasavaju. Da. Pored ovoliko mladih ljudi, Jeste, Da. stasali ih. tasali, Jeste. snažnih, jakih, Tako da borbeni. je to stvarno neverovatno. I sad jedina, naš premijer prima i kačice u dalji, tenisere, i vaterpoliste i sve, a sindikat penzionera nikad nije primio. Jel imaju penzioneri? Kako ne, Kako ne? naprave Ali je protest. to baš sindikat To ili je je kao ovi radnički što pobune pa Ne, to je vrati? baš sindikat. To je sindikat pravi, bore se oni sa Strasburom, već tamo Da. imaju i imali su Ima nekih proteste, tužbi, da. ali nema
to mediji ne najavljuju, tako Da. dođe po 1000 ljudi. A da se najavi, evo ovo, ne davimo Beograd, mnogo dođe ljudi. Da, ali to je preko društvenih mreža. Pa da, ali ovo je nekako... Znači ih fali EPP. I Evo, onda recimo, premijer kako ode u dom komentariše- penzionera, odigra šah tamo s nekom babom, Da, i ona ga izljubi se. izljubi, pošto on je remizira, tako, Da, tako. pusti je da pobedi. Daje joj cvet, onda vidio sam neki tamo Pat bez pozicija. zuba, rođak ovog Alzheimera, valjda kaže, ne pamtimo bolje penzije, pa ti ona ne pamtiš. Ja ne znam šta sam Ti jeo samo juče. ovu od juče, da. Ne, ovu polovinu od juče, što nije u komadu, jel? Jeste. Tako da, eto. Pa kako komentarišete ovo u Francuskoj, kako su ovi sindikalisti neumorni? Sindikati. Pa boga mi. Uporni. Evo, atomske ove centrale su pozatvarali, nema. Da. Nije, kaže, nama cilj da Francuzi ostanu bez struje, nego nam je Izdržljivi cilj- su. Ne, nego nam je cilj da ne odustajemo. Pa da, ali tako se štrajkuje. Tako, kad se krene u to. A neko kod nas izvede traktore, dođe Dinki, slika se i vrate traktore. Odite sami. Pa da, ili dođu tamo onaj FAP i MAP, kako se zove, Da. obeća, ne brinite, bit će Biće, sve. biće, samo A na kaže. kraju kad dođe do I te posle, prodaje strancima, onda se subvencioniše svako radno mesto, opet mi svi plaćamo, naravno, Pa država evo kako plaća. je recimo taj predlog zakona o radu ovde prošao. To je katastrofalan zakon o radu. Ja poznajem recimo vaspitačicu koja ima od svih lekara potvrdu da ne sme da radi u grupi sa decom. A ko je tamo? Ima neku bolest, nebitno, ne smem da kažem, dobit će otkaz. Da. I ona je sa tim papirom otišla kod svoje direktorke u pravnu službu. Ova je rekla, ako to predaš, dobit ćeš otkaz. Da joj daju lakše bezbedno radno mesto, da radi, da Koje ne može radi da- u grupi, nego da radi negde gde se šije, ili da bude spremačica jer ima 3 godine Da, do penzije. da. A ako to, pa šta da radim, kaže, idi u grupi. A šta ako neko dete strada zbog mene, kaže, Nije važno. ti si odgovorna po zakonu o radu. A zakon o radu je pravio Vulin i on je u znak samokritike sad s 3000 metara skočio. Da, skočiš. Pa ništa. Zakon je ostao držao isti se i dalje. čvrsto. A nije sam skočio, nego ga onaj držao, pa se on... Držao ga malo, pa dobro, ali opet, jer bi Uhvatio ti se. Ne znam ti pristala ja da ko je te tu drži koga. neko. Ja ne znam ko je tu koga držao. Pre bi ja rekla da se Vulin držao, jer Pa verovatno, ali i mislim da i to strašno. Dobro, strepiš li, Dejane, ovih dana? Da li iščekuješ? Ko će nam biti... kako će izgledati sastav vlade, da li će to biti, Znaš šta, da mene ćeš ti biti siguran sad u mene budućnosti? sastav vlade uopšte ne interesuje. Ne Mene interesuje. brine ko će biti premijer. Mislim da je to neizvesno Da. i samo to Sve drugo je izvesno. jeste. Mene sad trenutno... Pravim neke kombinacije, ali Aha, ne zna se, znam. ne zna se. Ja sam obožavatelj tog tenisa, volim rekreativno, znam da si ti igrao rekreativno, sad možda nećeš više malo plašiš se povreda, ali mene sad trenutno brine da li će Nole ove godine osvojiti Roland Garros. U toku je, on je u 3. kolu, to me brine, jer pratiš tenis, Pa kako da ne? jer se baviš još tenisom, znam da ga igraš dugo, 40-50 godina. Da, može iz fotelje da se prati. Nažalost, Pa ne, interesuje me slabo, samo čisto onako i ljudi znaju Slabo. da Dejan igra i da se bavi rekreativno, normalno. Ali Malo se tenis, piše ovo tenis. sve pratim, naravno, juče sam bio jako razočaran igrom Đokovića. I on je sam bio, vidim da se baš nervirao i posle sam čuo izjavu da uopšte nema veze sa protivnikom, on je ljut na sebe. Pa dobro, protivnik je bio dobar, mada on je pravi neke neizuđene 161. na listi. Da. Taj Darcy. Belgijanac, koga ja pamtim kao igrača. Ne znači to što je neko 150. na Nema listi. veze. Imao neka povredica, nešto. Da ne zna da igra tenis, ne Da, bi ali bio on tu. je, Tako je, tako. Novak je njemu inspiracija. Pa jeste. Igra sa Novakom. Zaista je gemove neke dobio još 40-0, kad je servirao s nulom dobio. Divne Da, poteze. činjenica je da je to Novak već duže vreme upražnjava na tim turnirima, da kada dođe na tako nekog, ono eksperimentiše malo, pusti se namerno, nije Igra to... slabo sa igra slabima, da. ali onda zaigra Da, pa kad da, treba. jer ne da. može, nema potrebe, u stvari drugačije, onda eksperimentiše Evo neke i Mare Koja je, prognoza? Mare je 2 meča dobio u 5 u setova. 5 setova. Da, jedva, I za malo moguće ispao. je da kad bi tako istrajao do kraja, on ima šanse da obori rekord, jer Jeste. niko nije osvojio... Ali dobro, ajde malo sa Osvojio prognoze, to- kraj emisije. Bio Ja se je- plašim samo Nadala, inače. Stvarno. Verujem u A oni mogu da Đokovića. se sastanu u... Mislim u polufinalu. Da. Ali iskreno se plašiš, jer meni se čini da Mare- Nadal se vrati i da dobro igra. Da, ali opet i on igra dobro protiv Pacera. Tačno. Da. Tako,
pitanje. To što principu- obično bude loše, kada krene neko protiv ovih 160. mesto sa 0-0-0, pa se opuste, onda naleti na nekog Đoković je Marija. zaslužio da mu verujemo, tako da, ja tipujem na Noleta, da će prvi put da osvoji Roland Garros. Ne lako, I ja ali... isto. Pa da, ja mislim da će to... A još ako Vučić pošalje 2-3 Vučić je telegrama, već pripremio mislim da telegram. onda nema. Samo da mu Toma ne dođe na finale. Znamo kako to bude. Sa Tominom Tomovačem. Taj ga uvek namaleriše. Da. Da, maleriše. A dobro, kad reče Tomovač i Đilas je kupio... Pa evo, baš sam sad hteo da ti postavim to je- pitanje sa Đilasom, tako da će to biti jednog dana Jabukovača to- protiv Tomovača. To je od dopremnine je dobio, Takva- kad izašao iz da, politike da, dobio Takva otpremninu. konkurencija će to da bude. A stvarno ljudi znaju od plate da odvoje i da uđu I u privatan poslednji biznis. dinar. I posljednji dinar da odvoje za Jabukovača. I da ulože u poljoprivredu. Đilasovača protiv Tomovača. Treba posticati tu poljoprivredu. Dobro, obavešteni smo. Da vidimo šta smo- naši slušaoci komentarišu. Kaže Aleksandar Mihajlović, Srbija se saginjati neće, osim na dan šetnje ponosnih, do mile volje. Pa to ti ponosni mnogo šetaju. I mnogo se saginju. I saginju se. Malo znaš, pa ono. Ako budu letele evri sa... Verovatno su oni ponosni jer plaćaju Biće porez skupljanja. redovno. Pa jeste. Oni plaćaju porez, zato su ponosni. Moraš Dobro, sagneš, ima još neki komentar? onaj šalter za porez je nisko. Dobro. Imamo. Pa dobro, ako budu Mila bacali iz Arnaut. helikoptera pare, onda ćemo moći da se sagnemo, Morat više ćemo saginjem, se sagnemo. lako će dohvatiti te pare. Pare su svuda oko nas, samo se sagneš i uzmeš. Još u doba komunizma druga nam Tita učili smo na studijama da država treba da odumre. Evo, ovih dana pa se na šta radi na aludirate, tom go? intenzivno. Radi se na tome. Naša pogotovo. Da. Sećam se jednog aforizma iz tog perioda, kaže Mila Arnaut, država odumire, samo nas njena sahrana skupo košta. Jeste, ali da bi je sahranili. Mi je prvo sahranimo, pa onda umre. Duhoviti slušalci. Duhoviti, pa mi samo takve negujemo. Ostalima Dakle, je zabranjeno da slušaju. Zabranjeno, mi to odmah znaš, tu je Nikolina Despot. i Ona ih kaže- odmah Ne, diskvalifikuje. Da, idi kaže, Mi gledaj, imamo specijalne gledaj konferencije za filtere. novinare. Imamo filtere, da li može da se... Dakle, i do današnjih dana plaćamo odumiranje, kaže, koje izgleda davno planirano. Eto, ovo je bilo juče, ovo mi čitamo ono što je pisala Milanu, paziti. Ali dobro, lepa tema, zanimljivo. Dobro, Jasmina. Zanimljivo. Tako, evo mi, boga mi, vidite kako Mi smo Dejan nekako završili. kod nas brzo prolazi vreme. Jeste. Jel vam brzo prošao ovaj sad? Znači, sat vremena nismo ništa, nismo... Ja osjećam ko da je još uvijek 6 ujutro. Ko da je 6 ujutru, pa zato je Mi treba. Dejana dugo poznajemo, Jasmina i ja dugo poznajemo Dejana, pa mu nećemo persirati. Dejan je Hvala ti, naš, Dejane. Dejan je, Lepo. moramo da kažemo da je Dejan član redakcije Ježeve, mi se svakog četvrtka na raznim lokacijama, Dejan se rado odazvao, kad smo ga Nalazimo. pozvali da bude gost naše emisije, gost analitičara. ali pošto je Dejan kako bi rekla, humorista za sport, Da. između ostalog, onda moramo da ga pitamo da kako da komentariše recimo ovo što se desilo, ova pobuna u Nemačkoj desničara, zbog one, ne znam da li ste čuli, Kinder čokolade. Pa nešto Oni se... tamo počeli su da eksperimentišu, njima je na omotu te čokolade bio godinama jedan isti dečak, pa onda je neko shvatio da je taj dečak već ostareo, Da u penziji. da je već u penziji, da bi mogli nešto da promene i onda su počeli da stavljaju slike iz detinjstva članove nemačke reprezentacije, tako da je došla na omot i slika Turčina Ilkay Guandogana i Jerome Bonteg, kad je bio mali, i sad su se desničari pobunili zašto crnac Na jajima. da, na Kinder čokoladi. Pa to čokolada je crna. Da. Ali mislim da ti koji su to smislili mogu da ipak da se izvade, da se opravdaju, da na sljedeće jaja stave Anu Ivanović. Anu Ivanović, da. Ipak je ona tu, Da, a ona im je biće sad... sutra supruga. Da. I ona im je sad Schweinsteigera. kriva zbog Schweinsteigera nešto. Pa dobro, već čujem da su zakazali Da, da su potpisali Da. ugovore sa svatovima Da. koji ne znaju gde će to biti, ali kaže nalaze se u jednom autobusu i onda kreću, niko ne zna gde. Pa dobro, to je možda i namerno ostavljeno To je i na da bude zavećutanje. iznenađenje, da bude neizvesno do kraja. Zakleli se, ovi se zakleli, Apsolutno. kaže svatovi da neće ni da slikaju, ništa, da pričaju. Zaklela se zemlja raju da se tajne ne odaje. A, pošto je danas petak, Što je danas petak? mi polako izlazimo iz našeg termina. Hvala vam što ste nas slušali, hvala Dejane što si bio gost, rekli smo da nećemo persvirati, a mi se čujemo normalno u ponedeljak od 10 do 11. Ja Mi bi smo ti- vaši analitičari,
a ovo je Radio Snaga naroda. Izvoli Dejan. Pa ja bi ti na dodaš? to, kad si rekao hvala, rekao nema na čemu i kažem kada To je već fraza. Pa da, ali pošto svi živimo sve bolje i kako nas uveravaju i onda je red da našem premijeru kažemo hvala, ja mislim da bi on imao puno pravo da i on kaže nema na čemu. Nema na čemu. Nema na čemu. Evo, I tako ćemo završiti. I za kraj samo da pročitamo, Mića Petlić da nam kaže, dragi moji kanalitičari, i opet vam hvala što nam pričinjavate veliko zadovoljstvo i danas dovedoste legendarnog Deju Patakovića. Eto. Bit ćeš Pjetliću sledeći gost. Eto. Je li tako? Tako je, biće Dejan. Dejan će nam opet doći, ima tu i pesmica, ali eto, isteklo nam vrijeme. Hvala Dejane. Molim lepo. Hvala Dejane. Poštovani slušalci, čujemo se u ponedeljak. Prijatno i svako dobro. Prijatno. Snaganaroda.net. Radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine, slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. 1, 2, 3, 4, 5, da me vidi ceo svet, kolo kako igram ja, da se trese. Evo nas narode, Evo me narode, grlo mu jagode, ima se može se. kanalitičari. Evo me narode, grlo mu jagode, ima se može se. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. 1, 2, 3, 4, Snaganaroda.net. Radio koji sluša vas. da se trese zemlja sva.